da ja mislim ovo je veoma slabo osjećaj posle ovako jedne utakmice neke da bilo ko može da ima od nas. Primili smo, ja mislim, 8 golova iz polu kontra, razlika je kad je znosilo 8 golova, tako da mislim da nemamo šta puno da kažemo ovoj utakmici, sem da treba stvarno da gledamo dalje, da osvojimo što više moguće bodova i da probamo da se plasiramo u četvrtfinale. Danci, sve gore od gore. Mislim da su Danci najteži protivnik u ovoj grupi i da protiv njih moramo da pokažemo snagu koju smo imali u Beogradu, koju smo imali ranije i da stvarno pokažemo da smo ekipa i da možemo da prebrodimo sve zajedno. Kako vidiš šanse za plasman u četvrtfinale? Pa nama su poslednje dve utakmice najbitnije, nismo to znali od samog starta, tako da svaka ova pobjeda nam ništa garantovala nije, tako da moramo se skoncentrišemo na poslednje tri utakmice. Šta nedostaje, mislim, one igre koje ste kritizirali u Beogradu? Pa eto, već sam na početku rekao, primili smo 8 golova iz kontre i tu nema nekog daljeg alibija, nekog bilo kako raspravljena, razmišljam o tome šta nam je falilo, to je nam falilo. Hvala. Manojlović. Četvrtfinale. Hrvatska je bila danas bolji protivnik, zasluženo smo pobedili. Mislim da nismo loše toliko odigrali, ali da smo primili dosta golova iz kontre i polu kontre i da je to rezultiralo visokim porazom. Ali kažem, još ništa nije gotovo. Mi smo debitanti na ovom takmičenju i sigurno da ćemo ove preostale tri utakmice dati sve od sebe, da zabeležimo dve pobede i da se plasiramo u četvrtfinale. Da li ćemo se cijelo samo pouzdanje vaše? Pa dobro, sigurno da možda malo da će sigurno utisati dve utakmice, dva poraza, ali mi sigurno nećemo predavati, ićemo dalje i sutra ćemo se odmoriti, pripremiti za utakmicu sa Danskom i pokušat ćemo da napravimo bolji rezultat nego što je bilo danas. Koja je taktika protiv danas? Dobro, ima još vremena za Dansku, ali mislim da moramo da poboljšamo malo možda i odbranu i da ne primamo lake golove iz kontra i polu kontra. Sigurno Danci isto trče brzo i njihova igra se malo te ne zasnima na brzim kontrama i polu kontra. Danas smo imali neku šansu, prelazili smo na dva razlike u nekoliko navrata, ali onda smo grešili, pa kažem i za igrače više. Pa mislim da i ono, na jedne razlike kada je Vujin, kada su nasvirali probijanje, mislim da stvarno probijanje nije bilo, da je možda bio i penal, jer dva igrača Hrvatske stajalo u 6 metara, ali sudio da sudio drugačije i ne bi ulazio i komentari su suđenje, šta je tu je, idemo dalje i pokušat ćemo da za ove tri utakmice zabeležimo dve pobjede i se plasiramo u četvrtfinale. Hvala.